poštovani predstavnici medija, ja sam pre više od 7 meseci, tačnije 28. januara ove godine, još dok sam obavljao funkciju narodnog poslanika u Skupštini, postavio pitanje nadležnim institucijama i tužilaštvu vezano za akviziciju koju je Telekom sproveo kupovinom većeg broja malih kablovskih operatera. Tom prilikom sam postavio vrlo konkretna pitanja, dao vrlo jasne i egzaktne podatke i do dana današnjeg, nažalost, nije bilo apsolutno nikakve reakcije na to što sam još tada rekao da je akvizicija Telekoma zapravo najveća pljačka para građana Srbije koja se dogodila u ovom skorijem vremenu i skorijoj budućnosti. Dakle, radi se o iznosu od više od pola milijarde evra koji je Telekom potrošio na kupovinu veoma sumnjivih kablovskih operatera i zbog toga što nije bilo nikakve reakcije tužilaštva, ja sam danas podneo krivičnu prijavu tužilaštvu za organizovani kriminal protiv ljudi koji su bili akteri ove akvizicije, odnosno ove kupoprodaje. Danas sam u tužilaštvu za organizovani kriminal podneo krivičnu prijavu protiv članova nadzornog odbora Telekoma Srbija, koji su postavljeni strane vlade Republike Srbije i na predlog ministarstva privrede, protiv Dragana Đokovića, koji je predstavnik državnog kapitala u preduzeću Telekom Srbija, protiv državnog revizora gospodina Duška Pejovića, protiv Srđana Milovanovića, bivšeg vlasnika preduzeća Copernicus Technology, i protiv odgovornih lica u Ministarstvu privrede i Ministarstvu trgovine i telekomunikacija, kao ljude koji su zapravo nadležni nad poslovanjem Telekom. Telekom je, kao što sam već rekao, kupio veći broj malih kablovskih operatera, što možda i ne bi bilo toliko čudno da nije iznos koji je Telekom platio za ove firme više nego 10 puta veći od realne tržišne i procenjene vrednosti. Telekom je kupio preduzeća Copernicus Technology, Radius Vector, AV.com, BPP, Ing, Grocka, Telemark, Čačak, Egze, Net, Niš, Meteor, Sat, Užice i tako dalje. Za te firme i tu transakciju koja je realizovana tokom 2018. i 2019. godine, plaćeno je preko pola milijarde evra para Telekoma, a da se Telekom za taj iznos zadužio, dakle uzeo je kredit. Ono što je posebno sporno je da je, na primer, to ću vam sad reći na primeru Copernicusa, kako je zapravo izgledala ta transakcija. Telekom Srbija je platio Copernicus 195 miliona evra. U tom momentu procenjena vrednost imovine Copernicusa Technology po fair i poštenoj vrednosti je bila 40 miliona evra. Ukupne obaveze i dugovi Copernicusa su bili 30 miliona evra. Vrednost kapitala svega 10 miliona evra. Dakle, Telekom Srbija je preduzeće koje u tom trenutku vredilo 10 miliona evra, platilo 195 miliona evra. Više od 19 puta više od realne i tržišne vrednosti. Ovi podaci koji se tiču vrednosti imovine i obaveza preduzeća su podaci iz financijskih izveštaja sa Agencije za privredne registre. Prihod u 2017. ukupan prihod Copernicusa je bio 17,5 miliona evra, a svega 1,5 milion je bila u jednoj godini neto dobit. Od 2017. godine pa nadalje imamo konstantan pad prihoda i zarađivačke sposobnosti preduzeća Copernicus Technology, što nije smetalo Telekomu i nadzornom odboru da naprave jednu ovakvu transakciju. Takođe, preduzeće koje je Telekom kupio je imalo od 83 telekomunikaciona voda svega 4 legalizovane. 79 vodova koji su bili u vlasništvu Copernicusa Technology nisu ni registrovani. Šta se dogodilo dalje? Zanimljivo je to da je isti Copernicus, isto preduzeće, istog vlasnika Srđana Milovanovića, kupio za 180 miliona evra preduzeće Antena Grupa, u čijem sastavu su televizije O2 i Prva. I sada kada pogledate da je 195 miliona plaćen Copernicus, da je
vrednost oko 10 miliona njegova u tom momentu bila, ispada da kad se ovih 180 miliona koliko je plaćena antena grupa oduzme, da dođemo do te nekakve realne vrednosti Kopernikus, ali je sada pitanje ko je bio taj koji je državnim novcem, prelivanjem kroz privatne kompanije, izvukao toliki novac i napravio drugu transakciju. Ista situacija i sa drugim preduzećima. Dakle, ništa nije bolje ni sa preduzećem Radius Vector. Radius Vector je plaćen 110 miliona evra. Njegova vrednost kapitala u tom momentu je bila 4,5 miliona evra. Dakle, 4,5 miliona evra. Obaveze su bile 500 hiljada evra, a ukupna vrednost imovine je bila 1,3 miliona svega. Preduzeće je plaćeno 110 miliona evra. I sve te odluke je doneo nadzorni odbor. Nadzorni odbor koga imenovala Vlada Republike Srbije na predlog Ministarstva privrede, ti ljudi su doneli odluku da potroše pola milijarde državnog novca, odnosno novca preduzeća Telekom koje je u većinskom državnom vlasništvu, da kupe preduzeća sumnjivog boniteta sa jako velikim dugovima i sa kontinuiranim padom prihoda. Dakle, nije bilo odgovor u prethodnom periodu na osnovu čega je nadzorni odbor doneo odluku da se ova preduzeća plate 10 i 20 puta više nego što je njihova realna vrednost u tom momentu. Ko je odobrio tu akviziciju? Da li je Vlada Republike Srbije tu akviziciju odobrila? Ko je odredio tu cenu koliko će Telekom to platiti? To je sve trebalo da brine nadzorni odbor, a isto tako i gospodin Dragan Đoković koji je bivši savjetnik predsjednika države Aleksandra Vučića, koji je predstavnik državnog kapitala i koji je u Telekomu bio dužan da brine kako i na koji način se troši državni kapital. Naravno, državna revizorska institucija treba da kontroliše trošenje javnog novca i javnih sredstava. Gospodin Duško Pejović je tokom 2019. godine napisao program revizije Telekoma, odnosno akvizicije, kontrolu akvizicije od strane državnih preduzeća. Međutim, šta se dogodilo? U međuvremenu kada je revizija krenula da se sprovodi, gospodin Duško Pejović je promenio program revizije i umjesto kontrole akvizicije Telekoma, dogodilo se to da je izvršena praktično nekakva sporedna kontrola i u izveštaju državnog revizora je napisano da je Republika Srbija mogla da ima bolju koordinaciju državnih organa. Dakle, umjesto izveštaja u kome će se govoriti po prodajnom ugovoru o regularnosti transakcije, o vrednosti firmi koje su kupljene od strane Telekoma, gospodin Duško Pejović ni reč jedno o tome nije rekao. Na taj način je svesno prikrio ovaj kriminal koji je sproveden u Telekomu i stavio je državnu revizorsku instituciju kao paravan da se opravda ova sumnjiva transakcija. On se nije oglasio, iako možemo da navedemo samo jedan primjer, a to je recimo primjer PKB-a koji je sa 17.000 hektara zemljišta u Beogradu plaćen nešto preko 100 miliona evra, zapravo prodat nešto preko 100 miliona evra, a samo Radius Vector je plaćen 110 miliona evra kao mali kablovski operator. I to nije bilo dovoljno državnom revizoru da izađe sa jasnim mišljenjem, tako da je i on deo ove organizovane kriminalne grupe koja je prikrivala čitav ovaj posao izvlačenje para iz Telekoma Srbije. Dakle, pored njega, naravno, prijave sam ponovo i protiv nadležnih u Ministarstvu privrede i Ministarstva trgovine i telekomunikacije, zato što su oni također bili nadležni da vode račun o ovoj transakciji i da daju saglasnost za jedan ovakav posao. Dakle, ja očekujem da će tužilaštvo pokrenuti proces, da će pokrenuti istragu, jer ovo je zaista nezabeleženo da neko može na jedan ovako vidljiv način, gdje se u papirologiji potpuno jasno može vidjeti šta je kupljeno, koliko je plaćeno i gdje se vidi da je preko pola milijarde para izvučeno iz preduzeća Telekom AD Srbija. I moram reći da sve više ljudi iz dana u dan se javlja iz sistema, iz javnih preduzeća koji sugerišu na ono što se dešava, koji sugerišu na pljačku koju sprovodi 8 godina ovaj režim. Ja im poručujem ovog trenutka da vrlo dobro znamo i da imamo sve informacije i kako kradu i na koji način kradu i da će doći dan kada će neke nezavisne institucije države Republike Srbije sve to istražiti, a svi oni koji su odgovorni i koji su krali iz državne kase građana Srbije će morati odgovarati.
izvolite ako ima neki pitanje. Vaša, da kažemo, opoziciona koleginica Marinika Tepić je prošle nedelje ili možda pre dve nedelje zatražila da se formira stručna grupa, odnosno grupa za nadzor nad radom Telekoma Srbije. Šta vi mislite o tom predlogu? Evo, do sada se niko od nadležnih nije oglasio na tu temu. Pa ne možemo očekivati da će se u državi u kojoj ne postoji ni jedna institucija, u kojoj sve odluke donosi jedan čovek, da će sada napraviti nezavisnu komisiju koja će istraživati njih same. Zapravo to je posao državne revizorske institucije, koja je već nezavisna institucija i koja već treba to da radi. I oni su to radili, ali ne tako da utvrde nepravilnost u ovoj transakciji, već da je prikriju i da budu paravan za to. Tako da ja ne očekujem da će oni na to odgovoriti. Bilo bi normalno da postoji mogućnost formiranja nezavisne komisije, ali videli smo da to u Srbiji nije moguće sprovesti. Hvala. Još neko?